Danas testiramo Minecraft mitove. Prvi mit koji imamo za danas je taj, dakle, da li lisica može da preživi sa totemom of undying ako padne? To je nemoguće, stvarno. Evo me gore kod lisice, ja sam je sad bacila totem of undying. Ona ga je uzela kod sebe, znači kao što vidite ima totem i sad ćemo da je bacimo dole za ove visine i da vidimo da li će preživi. Sara, da li si znala za ovaj mit gdje spojiš dva armora i dobiješ jedan? Mislim, dva različita armora, si znala da to može se desiti? Nema šanse. Ma moguće, gledaj sad, odeš u Edwin, uzmeš jedan, baciš ga na jednu stranu, uzmeš drugi i dobiješ. Jel ne radi, a? Bila si u pravu, Sara, ovo ne radi. Sljedeći mit koji imamo je taj da se od White Tulipana ne dobija zapravo White Dye, što zapravo nema smisla, jer kao zove se White Tulip, trebala bi da se dobije bela farba, tako da ajde da probamo. Ovo je istina, dobija se Light Grey Dye. Poslednji mit koji imamo za danas je taj, dakle, da li možemo, ako bilo šta enchantujemo sa Curse of Vanishingom, da ga disenchantujemo u ovom grind.